Još malo pa nestalo. Još par dana i ode ova 2021. Vi dalje gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Dobro jutro, dobrodošli, dragi naši. I sad, sve stavi danas se spremaju želje. Ja sam za Demljaza se spremio nekoliko. Ali ona od jednih prvih je da radim i dalje sa njom, sa Anom Emić. I čuvamo tu želju i za neke naredne godine koje dolaze, ali tako? Pa da, sitno sve sitnije, brojimo još malo pa kraj ove godine. Danas sa nama vredne dame iz Vrnjačke Banje, iz Arilja, iz Rekovca, uz naš najbolji narodni ansambl, naravno izvođače i najlepše narodne pesme i folkloraše koji se spremaju za jedan važan put. Biće tu i bobove pihtije. Ili bobine. Tako je. Folklorni ansambl Sveti Đorđe na početku igre iz Šumadija. Mi im želimo srećen put. Idu uskoro za Dubaj, gde će na najvećem planetarnom događaju na svetskoj izložbi predstavljati Srbiju. Zagledala sam se u naše divne folkloraše. Jes. Da. Iskustvo govori iz tebe. Jesu dobri? Odlični su. Mislim da bismo u tom Dubaju bili dobri i ti, ja i naša naredna gošća. Bar što se boja tiče danas u Šarenici. Pa sigurno bi bili primećeni u Dubaju. Jelena Milašinović, PR Beogradske filharmonije. Uvijek svim svojim bojama. Uvijek svoja. I odgovorim na temu vaše emisije. Si izašla iza iz scenografije? Uvijek sam tu. Dobro nam došla, jelo? Hvala puno. Nije bila laka godina za Beogradsku filharmoniju. Godina odlazaka i najvećeg odlaska. Otišao nam je Ivan Tasovac, ali hajmo nekako svi zajedno sad uz neke malo drugačije želje u novu, pa i kako čuvamo neke iznenađenja koja stižu iz filharmonije. Baš tako, to nas je i Tasa naučio i nastavljamo
uvek da budemo prisutni, da iznenadimo, da razveselimo i taman kada neko misle da je pauza, da mi opet iskočimo sa nekim iznenađenjima. Nakon dva novogodišnja koncerta za koje se zna da su jedno najboljih žurki u gradu, mi opet pričamo o novogodišnjem izazovu. Prošle godine smo pozvali publiku da diriguje filharmonijom, tako što je gledala naše snimke i onda su pravili tu neku dirigentsku koreografiju. Mi smo najbolje i nagradili sa ovako vrlo egzotičnim nagradama i pošto se to jako lepo pokazalo, nastavljamo dalje. E sad, pošto će biti puno praznih tegli, praznih flaša, praznoga svega nakon praznika. Pa i glava. I to, ali puna srca, i stomaka i srca, tako je. Mi pozivamo publiku da od kućnih predmeta naprave muzičke instrumente i da naprave interesantne kompozicije, a sve će to da im objasni naš perkusionista Sale Radulović u jednom malom video editorijalu koji ćemo uskoro da objavimo na našim mrežama, kako mogu da naprave muziku, koji sve to instrumente su zapravo kod njih u kući, a da možda to nismo ni primetili. Da pogledamo to, možda? Hoćemo zajedno da pogledamo, da vidimo pa da nasnimo. Tegle, znači, teglice, to tako treba da izgleda. Samo da vam kažem, ovo uopšte nije lako. Ne mora ovako, ali ovo je ovako ideja kako zaista može da nešto najobičnije zvuči. Mi pozivamo da se porodice, društva, ekipe, zabave zajedno, pronađu muziku tamo gde možda ranije nije živala. Šta sve sme da se koristi? Da li instrumenti smeju se koriste ovom prilikom? Sme, naravno. I gde da pošalju to što da urade? Tako je. Znači, prvo da se dobro zabave, da iskoriste sve što se čini da može da proizvede zvuk. Tako je. I da pošalju na adresu izazov@bgf.co.rs i mi ćemo onda da izaberemo najbolje. Napravit ćemo jedan video od svih snimaka, tako da mogu se svi ovako osjećaju profesionalno, a nagrade će da budu vrlo interesantne. Možda i neke radionice u filharmoniji, možda neki časovi da se to zaista nauči kako se radi. Ili će sve njihove slike biti na tvom sledećem modelu? Može i tako, dobra ideja. Reci mi da smemo da uzmemo, na primjer, psa i sada ja nešto sviram, a onda peva pored toga. Može i to. Apsolutno, to su solisti, još ako je neki tenor, još bolje. Pa, onako. Družit ćemo se i na koncertima. Naravno. Naravno, 2022. Ne treba vam dovoljno emisija da ispričam koliko smo imamo planova, ali svakako izdvajamo Nemanju Radulovića, koncert sa njim imamo već početkom februara. Bebeći koncert je zaista uvek nešto zašto se stalno zove pita kaća kaća, tako da nastavljamo se ono što publika voli i sa dosta toga onoga što je novo. I za Božić imamo jedan lep poklon za mališane. Fantastična filharmonija, program koji smo izveli u oktobru u našoj sali. Sada smo shodno njima i onim što najviše vole, a to je YouTube, napravili jednu YouTube verziju ove priče, tako da od svega onoga što će gledati preko telefona za Božić mogu da pogledaju Beogradsku filharmoniju. Da ti kažem, ljubomoran sam, mnogo sam više od tebe, inače to delo bi mi staro kao voditelj Ženice. Ja mislim da bi to bilo najgledanije emisije svih vremena na svim televizijama. Jedan filharmonijski režim od mesec dana i tvoje. I dobijaš to delo. Ja sam nenormalne visine. Draga naša, vrati se u scenografiju. Vraćam se. I budi sa nama do kraja. Hvala i vidimo se u Filharmoniji, naravno. Hvala. Nevena Stojanović i Bojan Veličković su nam stigli. Što mi baciš plašne sandale, pa one sve kao led što mi čupa dan.
Sneg miriše kao da će dugo. Nastavku Šenice sa mnom je Jelena Blagović, državna sekretarka Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Naša tema je podrška Ministarstva za žene u poljoprivredi. Mali broj ih ima, slabo su vidljive. Šta se to dešavalo u toku ove godine? Tako je. Žene u poljoprivredi su veoma važne za razvoj i jačanje sektora poljoprivrede i ruralnog razvoja. Imajući u vidu da u Srbiji je samo 12% registrovanih žena kao nosilaca poljoprivrednih gazdinstava, mi smo to negde prepoznali kao veoma važnu stvar i kontinuirano radimo na njihovom ekonomskom osnaživanju. Ove godine smo imali konkurs za sufinansiranje i finansiranje projekata u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja namenjen udruženjima. Takođe, taj isti konkurs očekujemo i u prvom kvartalu 2022. godine. Šta je tačno podrška, pomoć? One šta, nisu bile organizovane, nisu bile vidljive, jednostavno im dajete neki vetar u leđa? Tako je. One jednostavno nisu bile vidljive. Imajući u vidu da one zaista rade teške poljoprivredne poslove, brižno i predano brinu o svojoj deci. One su nosilac te porodice, stup seoskog domaćinstva, ali nigde nisu bile vidljive. Kroz ekonomsko osnaživanje i udruživanje, one prosto imaju prilike da dođu do finansijskih sredstava koji će im pomoći u daljem razvoju i preuzimanju negde vodećih uloga u svojim lokalnim zajednicama za koje su bez svake sumnje sposobne. Takođe, veoma je važno da to naše kulturno i tradicionalno nasleđe može da se prenosi i dalje s generacije na generaciju, jer to je zaista jedna umetnost, pustovanje, tkanje, da, i sve ostalo. Pored poljoprivrede. Cilj je da se, znači, s tih 12% poveća
broj žena? U Evropi je taj broj 29%, što nije opet mnogo veliki, ali veći je nego u Srbiji. Mi radimo na tome da bude i kod nas. Tako, jer pitanje rodne ravnopravnosti nije pitanje samo jednog zakona i jedne strategije. Prosto svi zajedno moramo da radimo na tome kako mi kao vladin sektor, tako ne vladin sektor, mediji, građani, apsolutno svi zajedno moramo da osnažujemo žene i da pomognemo. Da pomognemo damama u poljoprivrednici. Tako je. Deo njih je danas sa nama u emisiji. Oni su dobili tu vašu pomoć, a tako? Jeste. Oni su se prijavile na naš konkurs i dobile su sredstva za svoje projekte. Konkurs će biti, rekli ste, u prvom kvartalu i 2022. Neka vode računa svi koji žele da dobiju pomoć, da se obaveste na vreme. Kako beše, ovo su naše, šta sam rekao, Levčanke iz Rekovca. Iz Rekovca, jes. Ana, izvoli. Kakva ekipa. Hvala. E, sad, dame, možemo lepo ovako da se raširimo. Možemo i da zaigramo oko ove trpeze. Levčanke iz Rekovca danas u Šarenici vidljive nego šta, kao što reče državna sekretarka Danijela Evremović, predsjednica udruženja. Molim vas, Danijela, da predstavite ove divne dame i vaše, ne samo koleginice, nego i drugarice. Pa sa nama su danas Milenka, Ivana, Risima i Violeta. Divno. Kakva ekipa? Ali niste sve tu? Nismo sve. Koliko vas ima u udruženju? U udruženju su 10. 10 dama. Jel znači ova podrška o kojoj su razgovarali Slobodan i Jelena državna sekretarka? Veoma znači. Mi smo sad prvi put dobili od države tako neku pomoć te vrste i veoma nam znači. Pozitivno se iznenadili, ali to dalo onako još više posveta da budete što bolje. Koliko dugo postoji udruženje, čime se sve bavite? Udruženje postoji od 2014. godine. Bavimo se očuvanjem narodne tradicije, pripremanje starih jela, prvenstveno to. Danas smo vam pripremili jednu ovde prazničnu trpezu. Kako izgleda ova praznična trpeza? Vidimo ovde onako neke starinske kolače, to mi se odmah dopalo. Čuvate te stare recepte. Da, to nam je prvenstveno. Slobodno redom krenite sve šta ste nam pripremili. Pa evo imate ovde ovako, imate prvo prvenstveno bobove pihtije. Bobove. Pogače. Ne bobine, bobove. Kiflice, pite, rolat. Domaće kore razlačene, nema ništa da se kupi. Puslice, od kad nismo videli puslicu na trpezi. I nije samo hrana, udruženje čuva i bavi se rukotvorinama, starim zanatima. Zimnica se priprema isto. I to je to. I to je to. Kažite mi, je li imate neku onako lepu želju za sve gledaoce Šarenice za ovu 2022. koja je pred nam? Pa sve najbolje. Sve najbolje. Da smo zdravi, da smo zdravi i veseli. I da smo vrijedni, jel da? Nema uspeha bez toga. Tačno, da. Jesu sve ove dame pomagale da ovo trpe za ovako danas izgleda? Sve. Zajedno smo pripremili. Sve? Da. E pa mnogo vam hvala, Danijela. I pozdrav svima i pozdrav Rekovcu, naravno. Da. I ostalim Levčankama. Nevena Stojanović za vas. Neno, izvoli. Ali možemo ti ja da damo neku našu ocenu šta ti se dopalo najviše od serije, od filmova? Pa plodna bila, bar što se tiče RTS-a ova godina, i serijska i filmska. Crna svadba. Da, pet, što bi rekli klinici. Ja. Kalkanski krugovi. Dobro, Toma. Katabaza. Naša draga Sandra Perović stigla do Šarenice da zajedno najavimo ono u čemu ćemo uživati i kroz film i kroz seriju u narednom periodu. Hollywood je upravo ušao u Šarenicu. Glamur u Šarenici. Hvala vam što ste me pozvali. Privilegije je biti u vašoj emisiji. E, pa uvek volimo da se družimo. Draga, jel možemo da kažemo da je ova godina bila godina renesanse srpskog filma? To je reč koja se često čuje i ja mogu da je podržim kao neko ko prati recentnu domaću produkciju. Dakle, publika se vratila u bioskop, a vratila se zahvaljujući srpskom filmu. I dugo se to nije desilo. Pritom, imamo tri filma koja bih ja podvela pod srpski mainstream, znači filmovi u koja su uložena ozbiljna finansijska sredstva, filmovi gde je rekonstruisana epoha i filmovi koji imaju raskošne akcione scene. Dakle, kada sve to kažem, naravno da mislim na Tomu, koji je definitivno najgledaniji srpski film u novijoj istoriji domaće kinematografije. Zatim imamo Nečistu krv, dakle svojevrsnu rekonstrukciju nečega što je radio Bora Stanković, a posle u scenariju pretočio Vojislav Nanović tokom 70. godina, a Milutin Petrović pretočio u film.
Sada imamo znači i seriju koju je režirao i njegov kolega Goran Stanković. I naravno, pored ova dva filma, imamo i Južni vetar 2 ubrzanje, dakle jednu savremenu temu, ali vrlo pompezno napravljenu, sa ozbiljnim akcionim scenama. Dakle, za mene je najveća radost što je srpski film taj koji je vratio publiku u bioskope, čak i u ova nesrećna vremena, kada smo ograničeni zbog koronavirusa, kada hrabri ljudi idu u bioskop, imaju onih koji se i dalje boje. U svakom slučaju, ovo jeste jedan veliki iskorak, jedan veliki podvig za domaću produkciju. I ne samo to, pored ovog srpskog mainstreama, kako sam ga nazvala, imamo i srpske autorske filmove koji su u 2021. godini prikazivani na svetskim festivalima i uzeli nagrade. U Karlovim Varima je glavnu festivalsku nagradu pobedničku odneo film Strahinja Banović, Stefana Arsenijevića. To ostvarenje će vrlo brzo, ja mislim, u 2022. doći na jedan veliki domaći festival, pretpostavljam, da to može da bude fest. Još uvek ne znam. Kako nam baca ovako, znaš, još uvek ne znam, ali nagađam, javljam se. Dobro. Naravno, imali smo film Kelti Milice Tomović, koji je takođe s velikim uspehom prikazan na Berlinskom festivalu, pa smo imali U lokarnu nebesa Srđana Dragojevića. Dakle, imamo tu jednu kategorizaciju srpskog mainstreama, koji je vratio publiku u domaći bioskop, i imamo autorske filmove iz domaće produkcije koji su otišli u svet. Pa gde ćete lepše? Moram da ti priznam da je mene iznenadio jedan strani film, ali za crtače, za klince. Koji? Space Jam 2, posle Michael Jordana, LeBron James ulazi. Ma to je ta profesionalna deformacija, ljubav prema košarci. Jeste, jedan od glasova tamo u tom filmu je divan. Koji? Moj. Šta misliš? Bravo, bravo, bravo. E, kad smo kod sveta i Bond i Gucci-evi, to je negde obeležilo godinu. Jeste, oprostili smo se od Daniela Craiga, radila sam s njim intervju i tužno smo završili taj razgovor. Daniel Craig, dakle, nije više definitivno James Bond. Ko je novi Bond? Još uvek se ne zna, možda bude i Bond devojka, vidjet ćemo. Možda i tvoja koleginica, nikad se ne zna. Ti daš glas, ja dam stas. Hvala ti, Sandra. I još tih filmova, stranih filmova koje smo pomenuli, da li još nešto bi izdvojila prošle godine? Ja, mnogo toga je bilo. Pa moj nije vreme za umiranje. James Bond, definitivno. Meni je to filmski utisak 2021. Naravno, ima ovih stranih autorskih filmova koji su dobijali nagrade u Kanu i Veneciji. Isto tako izdvojila bih, i to će biti, i to je zanimljiv naslov, film Spencer Pablo Larena o pokojnoj Lady Di. Takođe, Dune, jednu novu filmsku franšizu. Nisam gledao kako je, jeste dobro. Fascinant. Fascinantna. Znači, film koji će definitivno postati nešto o čemu će se pričati, poput Ratova zvezda i tako dalje. Dakle, jedna franšiza kojoj predviđam onako dugovečno. To nastavak onog starog ili remake onog starog? To je praktično novo viđenje ovog filma koji je David Lynch radio sredinom 80-ih godina. Ovo je radio francuski reditelj sa velikom hollywoodskom karijerom, odnosno kanadski reditelj sa frankofonog područja, Denis Villeneuve. I zaista je to odradio onako briljantno, praviće jedan divan balans opet između malo pre pomenutog visokog budžetnog mainstream filma i jednog autorskog, finog, inteligentnog. To je neka nežna ona poemcija. E sad, sad je dobro slušajte. Dobro je slušajte. Sad je pravo vreme za sve ono što ćemo gledati u danima praznika na RTS-u, pa pomešaj malo to s našim novogodišnjim programom, jer smo se družili i sa poznatim glumcima. Ja samo mogu da pozovem naše gledalce da budu neizostavno uz Radio Televiziju Srbije i 31. i 1. i uopšte svih narednih praznika do Srpske nove godine. Znači, krećemo sa novogodišnjim programom, završavamo Srpsku novu godinu sa jednim fascinantnim muzičkim spektaklom. Ali vratimo se sad prvo, 31. i 1. Dakle, u novogodišnjem programu Radio Televizije Srbije pod nebom Srbije, zvezde filma Toma, dakle glumci, reditelj, producenti, na svojevrstan način najavit će ekskluzivnu televizijsku premijeru filma Toma 1. januara od 21 sat na prvom programu RTS-a. Dobro. Šta se završava od serija? Takođe, pre tome, veliko finale Nečiste krvi. Dakle, spektakularno veče. A u svetu uvešće nas novogodišnji program RTS-a 31. januara. Ekipa filma Toma je napravila jedan igrokaz, jednu repliku praktično u studiju Radio Televizije Srbije, evo u ovom studiju, gde je oživela jednu scenu iz filma i izvela numeru
ponoć. Pa ponoć, kako drugačije. Film Nečista krv, 31. aprila. Poslednja epizoda serije Nečista krv, 1. dakle, januara uveče, nakon nje film Toma, posle toga film Lihvar, domaći thriller, fantastičan, koji je imao premijeru na festu, a naravno 31. novogodišnji spektakl pod nebom Srbije, znači od severa do juga. Mislim, mi smo u tome već lideri godinama unazad kad je reč o novogodišnjem programu, a sigurna sam da će ovo do sada biti svojevrstan pomak u odnosu na sve ono što su gledalci poslednjih pet godina. 31. da, hvala. 31. decembra ujutru imamo nešto spektakularno isto, da znaš. Od 9 do 11. Šrenica ide na našem prvom programu. Pa ja to redovno gledam. I dolazim. Kraljica. Redovno gledam i gostujem. Mnogo ti hvala. Hvala ti puno. Družimo se. Nadam se da ćeš da odmoriš bar malo ovih dana. Nema odmora. Velika iluzija, to nismo najavili. Velika iluzija, novogodišnji specijal. Rekapituliramo filmsku 2021. Najavljujemo nove potencijalne dobitnike Oscara u 2022. godini. Dakle, prisećamo se intervjua sa Danielom Craigom, Jamesom Bondom i tako dalje i tako dalje. Hvala što si bila. Kratko, u nastavku. Frajle! Svirajte tu našu pesmu, evo nas na istom mestu. Svirajte po mojoj duši samo malo nežnije. Pevajte ti tužim glasom, žalim ja za ovim časom. Našu pesmu opet svirajte. Dobro veče, stari dobri tamburaši. Žena tvoja sama pije, to vas plaši. Priđite, zvuk violine šapuće ime. Laku noć ću reći vama kada svane. Još sve pesme naše nisu pevane, a za kraj srce nek plati koliko košta zavora. Žice častim sve, duše izdajice, neka voli sve. Samo našu pesmu opet svirajte. Pevajte tim tužim glasom, žalim ja za ovim časom. Našu pesmu opet svirajte. Dobro veče, stari dobri tamburaši. Žena koja sama pije, to vas plaši. Priđite, zvuk violine šapuće ime. Laku noć ću reći vama kada zvane. Još sve pesme naše nisu ispevane, a za kraj srce nek plati koliko košta zabora. Naše nisu
ispevane, al za kraj srce nek plati koliko košta zaborav. Dobro večer, tamburaši. I dobro jutro, frajle, dobrodošli. I dobro jutro, frajleru. Frajleru, dobro. Bolje vas. Kakva ekipa, kaži. Devke, ste dobro? Jesmo. Lepo mi izgledate kao Nova godina. Vi takođe. Takođe, takođe. Kao Nova godina i kao nova pesma. Tako je. Tako je. Mi iz Novog Sada, kako drugačije nego da povedemo tamburaše, pošto smo uvijek s tamburašima, rekao, ajde da napišemo pesmu o tome. To je tamo deo folklora, znači. U Novom Sadu deo folklora tamburaši. Apsolutno. Bez toga nema ništa. I kada dođete u Novi Sad, obavezno da idete na tamburaša. To je nekako tradicija. Dobro. Ko nema curu, ima tamburu. To je to. Oh, i rimuješ danas. Što znam. Devojke, ovo je nova pesma koju smo čuli, je li tako? Jeste. To je nova pesma kojom najavljujemo i novi album. Nama je ova pauza donela to da smo napisali brdo nekih pesama, tako da smo sad spremni da idemo dalje. To će Nataša kaže ako je pustimo. Hoću da kažem da je ovu pesmu napisala Jelena Buča i njen prijatelj Vladimir Zelac. E pa kad je skromna, pa neće ona da kaže. Da kažem, malo smo se aktivirali. Stvarno mi bili smo baš onako u punom gasu svih ovih 12 godina i evo sad nam se otvorio prostor da malo više pišemo i stvaramo. I evo ga, nova pesma. Bravo. Neno, može Nena koncert? Koncerti su u Beogradu 15. i 16. januar. Jako se radujemo, zato što koncerti su bili zakazani još za 2020. godinu, ali zbog cele situacije koja je tada bila, koncerti su se pomerali. Naravno, ljudi su pisali kada će moći da se održe koncerti. I evo mi sad radosno možemo da kažemo da je to 15. i 16. januar. Svi koji imaju karte za te ranije koncerte moraju da zamene za nove. Da uzmu samo nove. Tako je, da uzmu nove. Ko nema karte, onda... 15. i 16. januar, Kombak dvorana. Kombak dvorana jeste. Samo bih naglasila da oni koji su kupili karte na tim mestima gde su kupili, tu će i zameniti. Tu moraju da zamene. Besplatno, znači što pre zamenite da... Da ne bude komplikacija. Dođite nam, imate poziv. Znam što ste uzeli 15. i 16. Kad prođu svi ovi praznici, kad prođe ceo ovaj dernek, kad se umorimo, da uživamo na miru. Pa da, doći će. Ali biće jako veselo. Virtuozna violini Miroslav Jovančić koji će na tim koncertima biti s nama. Frajler sa frajlama. Mnogo vam hvala. Slušamo vas još do kraja Šarenice i srećni vam praznici i sve ovo što vam dolazi. Hvala takođe. Hvala puno. Deda Mraz, kao što vidite, radi prevremena. I još je nešto radio. I stiže nam Anđelka Prpić. I stižu nam glumci iz Boška Buhije. Najavljujemo predstavu Bokeški, Demol, Andrijana Oliverić, Marko Pavlović, Lenka Petrović. Ali, pre svih njih, reklame. I dalje pratite Šarenicu Radio Televizije Srbije i u sledećem segmentu razgovora sigurno neću učestvovati. Radi se o ženama, o šminkanju. Ja se šminkam samo uveče, ali to je neka druga priča. Izvoli. Verovali ili ne, ne zna ništa o šminkanju. E sad imamo dve Milice ovde. Milica Ilić, koja šminka. Tako je, dobro da, Milica. I naša divna Milica Bačić, koja će biti našminkana, već dobrim delom jeste. Uvek je lepa kao i svinjeni prilozi u Šarenici. Ali danas će biti najlepša jer se sprema za novu godinu. Milice Ilić, zašto se mi svi to spremamo za jedan maraton šminkanja? Da. Za vikend nam dolaze poznati šminkeri sa asistentinom i bit će, da kažem, kviz i šminkanje besplatno. Tako da mogu da zakažu na Instagram profil Kiko Milano Serbija. A gde dolaze, Milice? U galeriju. E, dobro, to nismo rekli, to je važno. Hoćeš ti da ideš, Milice, u galeriju ili si spremna već za 31. uveče? Ja sam već spremna za 31. uveče. Pa to! Milice, šta je sada trend kad govorimo o šminkanju? Juče nam bio Igor Todorović, pa smo ga pitali u dizajnu, jel su šljokice uvek u modi. On kaže, pa da, mora neka šljoka da bude sad. Mora neka šljokica da bude, pošto je nova godina. Ili akcenat treba da bude na očima ili na usnama. To je moja neka... Znači, ne sme i jedno i drugo. Pa, mislim, ne bi trebalo sad. Dobro. Slobodane, samo iskrice u očima. Ti imaš šljokice u pogledu. Pa mi je to problem. Maraton.
škola, predavanja. Znači, mogu da dođu mlade devojke da vide sve to kako izgleda, nauče nešto, da mogu same sebe nekad da našmikaju. Da, mogu. Također imamo razne make-up trikove koje mogu da vide. Dolaze i influenceri i šminkeri, tako da mogu da nas pitaju također nešto o kiku ili šta je bez... Šta god ih zanima, da. Jeste. Vidi, ti trikovi ne pomožu nekada, znaš, nikako. Šta je od boja aktuelno, Milice? Je li ima nekih pravila ili šta kome ne postoji, šta ko voli? Pa, na primjer, njoj baš, eto, po meni stoji, da kažem, neka smeđa crna varijanta. Dole isto možemo staviti neku nud, da kažem, kombinaciju boja. Neka mirnija varijanta. Pa da, mada može i nešto najljubičasto, eto. Daj malo da bude vamp do kraja ove šarenice. A znači, Milice, ne možemo svi sve isto da nosimo, to je po osobi, otprilike, tako? Pa da, vizualno nekako vidimo osobi i tačno znamo otprilike šta je ide. Ne, samo sekund, o četkicu, molim. Da se doteraš. Da je popraviš. Devojke, ostavljamo vas da radite, pa se pred kraj šarenice vidimo još jednom, je važi. Da, kontrolišemo situaciju. Da, u ovom našem maratonu. Mikrofon meni, a vama... E, maratonac. Mi ćemo na brzinu ovaj krug da optrčimo, a u sedište ove naše scene je Bojan Veličković. Boki, izvoli. Donesite sol, najbolje vino za ovaj sto. Donesite smijeh, hiljadu pjesama pa. Donesite sebe, meni na dan. Donesite hljeb, donesite sol. Svi divni ljudi za ovaj sto, tu priču o sreći, tu prelepu laž, da ljubav ti vrati to koliko joj daš. Donesite hljeb, donesite sol, donesite vino za ovaj sto. Donesite smijeh, hiljadu pjesama bar.
Hvala, Boki, predivno. Počeli smo tako, sa podrškom ženama. Jesmo. Onima koje čuvaju stare zanate, rukotvorine, rade u poljoprivredi i tako ćemo i da nastavimo. Može. Ne znam da li ti je zima, ali nekako sam te zamislila... Potvaram i oči, tačno. Tako je. E, ne moraš da se šminkaš, ali vidi kako ti lepo stoje ova crva. Na radost u susret praznicima. I vredne dame iz Vrnjačke Banje, sa nama udruženje Zlatne niti, zato što su im ruke zlatne. Svetlana Trifunović, Nada Gračner i Snežana Crnoglavac. Dame, dobrodošle u Šarenicu. Snežo, jel možemo mi na početku da vam čestitamo, pa koliko, više od 4 decenije humanitarnog rada? Svetlana, pardon. Jeste, i više od 40 godina. Malo više. Mi je što sam danas ovde kod vas. U februaru smo počeli, evo, pred novu godinu da završamo ovu godinu sa prelepim utisima. Mogu da vam kažem da sam ponosna na svoje članove. Imamo 28, od kojih je 12 baš aktivno i rade, a mladi se uključuju, što je najbitnije. To su dobre vesti. Da, bome. Na poziv našeg državnog sekretara iz poljoprivrede mi smo se evo odužili i ona je tražila isključivo šta da ponesemo, jer smo učestvovali kod nje. Šta ste nam donele? Doneli smo proizvode od tkanja. Nada nam je obuke davala. Naravno, bez učiteljice nemamo ništa. Pustovanje, vezi, dekupaž, različite umetnosti, beli vez, što je daleko prepoznativ i mogu da vam kažem da ćilim i ostalo sve je naše, jer to je ipak od 120 pa na ovamo imamo vrednosne i godine postojanja. Znači, tako da čuvamo tkanje i razboj. Razboj. I vez, Boga. I vez. Da, naravno i kuhinja, jer bez naše domaće trpeze, a to smo pokazali na Fakultetu za turizam i hotelijerstvo, gde smo u edukacijama učestvovali i nadam se da ćemo i dalje sarađivati. Pričat ćemo mi posla o toj saradnji. Ja kao članica, odnosno predsednik udruženja, želim samo svakome dobro, zdravlja. Nemojmo biti ljubomorni jedne na druge. Družimo se, zajedno smo mnogo jači i mladima možemo i tekako da pokažemo da naša kuhinja, trpeza, igla i razvoj ne može biti kvalitetniji. Zlatni saveti. Hvala, Svetlana. Za ovo sve, ja ipak moram da se zahvalim članovima. Nema veze, samo ih. Samo članovima, da se zahvalim, naravno, i svom suprugu koji je u publici, zato što me podržava ili je dozvolio da na radionica bude u našem domu bez ikakvih drugih obaveza. Iza svake uspešne žene stoji pravi muškarac. I tolerantan. Hvala najlepši. Hvala. Nado, uzmite mikrofon, molim vas. Ja ću posle Snežu da pitam za ovo što mi je malo toplo, ali dobro, nema veze. Nado, šta vi sve isto radite u tom udruženju? Ja uglavnom se bavim tkanjem i u udruženju sam držala kurs tkanja za jedno 12-ak žena koje su završili još pre 18 žena. Dobro, aktivno se 10-ak njih bavi tkanjem. Znači, bilo je interesovanje, ima interesovanje. Bilo je, bilo je. Ima mlađih sada. Pre 7-8 godina već smo držali. Zbog korona. Tako da se bavim ja lično tkanjem i usput pored tkanja u zadnjih 5-6 godina sam počela da se bavim pustovanjem, pre svega pustovanjem nekih figurica i pustovanjem sapuna koji služe za... Ovo je sapun? Sapun. Kažite slobodno, Nado, evo i ja ću uzeti. Sapun presvučen debelim slojem vune, pustovan mokrim postupkom pustovanja i posle toga ukrašen takođe vunenim nitima, bockanjem specijalnom iglom. Pa je to dekoracija ili to možda se koristi? Dekoracija. Ne, ne, ne. Ovo je pravi sapun. Cvet je dekoracija ovog sapuna, ovog proizvoda. Inače, koristi se za masažu i piling tela pri kupanju. I posle se osuši vune i možemo ponovo? Posle toga se samo stisne, višak vode se ocedi. I onda ponovo... Nado, je li ova dekoracija znači da je unutra neven ili ste onako slobodno kreirali? Dobro, dobro. Različite biljke, mada imam i sa slovima, čirilicu, forsiram. Lepo, baš su, baš su divni. Bravo, hvala. Ovo su ovde nekih par muških šalova. Evo da pokažemo neke od njih. I jedan ogrtač na... Ovaj vaš crni, da, kao pončo. Da. E, do toga gledamo, ja moram Snežanu pitan. Snežan, šta je ovo što mi Ana ogrnula? Boga mi dobro gleda. Da ti ne bude zima.
Pa, to je za ove zimogrožljive ovih dana kada nam je ovako minus. Jel ovo neki šal ili? To je šal od pustovane vune, ručne izrade, unikat, jedinstveno i pre svega održiva moda. Moda koja, modni detalji koji su napravljeni od ekološki prihvatljivih proizvoda, tako da to je neki moj mali doprinos borbi za ekologiju. Jel to radite? Znači, ovakve predmete od pustovane vune ili još nešto uz to? Uglavnom modne detalje, znači od pustovane vune i svi od vune, od svile, koristimo italijanske materijale. Bravo. I tako trudimo se da budemo drugačiji. Sneža kao cvet neki. Da, moram da pitam, je li to isto vaše? Jeste. Da, baš je le. Ovo su neke stvari koje izlažem sa Udruženjem primenjenih umetnika, likovnih umetnika. Mnogo je neobično, stvarno lepo. To je nešto drugo. Eto, trudim se stvarno da tamo da bude drugačije. I moram da kažem, dame, nemojte zameriti, mlađe generacije znači nastavljaju ovakve stvari, rade na neki moderniji način, je li tako? Pa, pustovanje vune je u stvari jedan od jako star zanat, jedan od prvih u stvari načina dobijanja materijala. Ali može i moderno da se iskoristi. Može da se nosi i danas. Mnogo vam hvala, dame. Hvala puno. Ja sam isto dobila od Svetlane. Meni je malo toplo. Mada ovdje kod nas u studiju nije baš za ove šalove. Mnogo vam hvala, dame. Svetlana kaže da se zahvalimo i u njihovo ime i Vrnjačkoj banji i opštini, naravno našim prijateljima iz turističke organizacije. I vama hvala još jednom što ste danas. I Bože zdravlja, vidimo se u Vrnjačkoj banji 26. i 27. marta. Vidimo nego šta, nego se vidimo. A ko nam je stigao? Sese Gobović u nastavku. Marina i Marija. Iste, a različite. Crveno, plavo, belo,
Marije, Marina, dobar dan, devojke, dobrodošli u Šaljanicu. Jeste dobro? Odlično. Kraj godine, kakva je bila ova iza nas? Pa ja mogu da kažem da je ova godina za nas bila kreativna, pošto smo puno pisale, puno novih pesama smo stvarale. Radile smo i sa đacima u našoj školi pevanja Slavojčića intenzivno. Ono što mogu da kažem da se sada intenzivno pripremamo jeste veliki solistički koncert. 4. januara, jel tako je sa pravu? Tako je, 4. januara u hramu Svetog Save. Tako da smo, eto, pozivamo sve da dođu da prisustvuju i da uživaju u divnim pesmama i programu koji smo pripremili sa našim horom. U 17 časova. U 17 časova. Danas ste imali mogućnost da čujete novu pesmu koju smo snimila Srbija. Ono na što smo izuzetno ponosne, Marina je radila i muziku i tekst za ovu pesmu. Naš čuveni kompozitor Saša Milošević Mare je radio aranžman. Ekranizovali smo pesmu, tako da vaši gledalci na YouTube-u mogu da pogledaju spot gde smo obuhvatile prelepe predele Srbije. Tako je i naši đaci i školice učestvuju u spotu. Poznati glumac Milan Bosiljč. Tako da, eto, stvarno smo zadovoljne. 4. januara u hramu Svetog Save u 17 časova pozivamo sve gledaoce. Zajedno sa nama naši đaci školice pevanje Slavujčići. Veoma nam je velika čast što smo dobile blagoslov njegove svetosti Patrijarha Porfirija da održimo koncert i on će prisustovati koncertu i veoma smo ponosni. Devojke, napuštamo scenu. Ana, izvoli. Hvala. Kažu, sestre Gobović, Srbija nema Srbije ovakve kakve bez dobrog vina. Aleksandra i Sofija, sa mnom vinarija Lastar i Sekurića, koji se proslavio u našoj seriji Selo gori, a baba se češlja. Aleksandra, krenut ćemo vinskim putevima i nekim turama koje su tek u planu, ali hajmo da se najpre lociramo onako geografski. Tako je. U podneblje koje je dobro za vino i vinsku kulturu. Jako dobro. Eto. Ovako, vinarija Lastar nalazi se na teritoriji opštine Rekovac, u ataru sela Sekurić, kao što ste rekli, i pripada Levačkom vinogorju. Reč je o vinogorju koji ima viševekovnu tradiciju kada govorimo o proizvodnji grožđa i proizvodnji vina. Često nas ljudi pitaju zašto smo se odlučili baš za to ime, Lastar. Dobro, šta kažete? Pa Lastar je u stvari rodna grana vinove loze. To je jednogodišnji deo biljke koji daje nove plodove, odnosno daje grožđe. Samim tim Lastar simbolizuje plodnost i neki novi početak. Divno. Sofija, ima i kod vas tajni vinove loze, kao u onoj seriji čiji nastavak očekujemo na RTS-u, ali ima i posebnih autohtonih sorti. Šta je za vas karakteristično? U pitanju je tamjanika, to je jedina autohtona sorta koju radimo. Vrlo je specifična, reč je o vrlo aromatičnoj sorti koja se jako dopada i ljubiteljima vina koji su se prvi put susreli sa vinom, a i onima koji su vrlo iskusni u tome. Osim tamjanike, tu je i šardone, naša druga bela sorta koja je takođe jako popularna, postigla je veliki uspeh. I naravno, pomenula bih Pinot Noir, u pitanju je crno grožđe, jedna sorta koja je vrlo naporna, vrlo teška. Nije laka za... Tako je, kako u vinogradu, tako i u podrumu. Međutim, mi je jako volimo jer može da da... Baš zato što je izazov, je li tako da se napravi? Zato što je izazov i zato što može da da jako lepe rezultate. Je li godina bila dobra, moram to da vas pitam? Ova godina je bila jako naporna, zato što... je prosto nekoliko sorti došlo u istom trenutku, što je jako teško organizovati i preraditi, ali ono što je dobro, kvalitet je bio jako dobar. E, to su dobre vesti. Aleksandra, kakve će biti vinske ture? Kuda ćete nas voditi? Pa, cilj nam je da u stvari gosti koji dođu da vide vinariju, vide da sve to što se nalazi u boci, odnosno što mogu da probaju, da je sa tog područja, odnosno da se nalazi upravo oko vinarije. Mi imamo trenutno 32 hektara vinograda. Tu je 8 sorti grožđa različitih koje su nam dale 10 različitih etiketa i koje su podeljene u dve različite linije. To su klasična linija i premium linija, odnosno triangl. Divno. Porodično nasleđe, porodična tradicija, to je lepo da kažem. Mnogo vam hvala, devojke. Hvala vam. Idu dani praznika, odmora, bit će vremena i za čašu vina. Od vina se lepo spava, ali nek bude nesanica, na primjer, samo u pesmi Bojana Veličkovića. Srcu mi leži jedna stara rana koja neće ić ne da nigde, pa se srce pita moje,
brezde živeti. Kako li je, kako li je. Na srcu mi leži jedna stara rana. Našim damama iz istoimenog udruženja, a pridružili su im se i oni sa kojima uspešno sarađuju, pa i na polju turizma i hotelijerstva. Jelena Petrović, PR fakulteta za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj banji, Delfina Miladinović, članica udruženja i Kristina Radosavljević. Dame, dobar dan i dobrodošle. Slobodane, ogrni se, molim te, ponovo, dobro ti stoji. Htio sam da kažem, je li ovo? E, to je. I gastronomiju. I gastronomiju. Je tačno. Gastronomija kao studijski program. Samo uzmete mikrofon. Znači... Da, gastronomija kao studijski program. Gastronomija mu dođe smjer, je li tako? Tako je studijski program. Da se zna da pratim sve. A, dobro, pratim na času. Ogrni se i pratim na času. A ne, više mnogo je vruće. Jelena, međusobna podrška i saradnja, je li tako? Drugačije i ne može kad su ovakve stvari u pitanju. Naravno, evo prvo ja sam danas u vašoj emisiji u Narodnoj nošnji i kao prijatelj podrška ispred Fakulteta za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj banji, gospođi Svetlani i uopšte udruženju Zlatne niti. I svim ovim damama. Naravno, punih 10 godina sarađujemo i mogu da kažem da smo, da je to pre svega jedno veliko prijateljstvo. Jer naravno, kroz saradnju rodilo se i prijateljstvo. Divno. Je li sve ovo istina, Delfina? Da. Jeste. Naravno. Kažete mi, zašto ste vi zaduženi na ovom našem kreativnom punktu Rukotvorina? Može. Pa ovako. Beli vez i dekupaž. I dekupaž. Sam pogodio. I pointless. I pointless. Da. A zašto je beli vez? Zato što je Bel Konac. Pa može i Rišelje. Rišelje, tako se zove, jel? Da pokažemo, Delfina. Može. Evo ima i ovdje. A šta je beli vez tačno? Šta je ovo? To nije beli vez. To nije. To je svadbarski peškir. Dobro, svadbarski peškir, pogrešio sam. Dobro. Ne snalazi se najbolje. A pitanje je šta sve radite, to Anka, Ana. Pa ovako, ja sam od malih nogu počela da radim, da vezem. Dobro. Da heklam. Od koga ste naučili, Delfina? Pa od moje mame. Pa to tako nekad bilo normalno, jel da, i prirodno. Kato je bilo u osnovnoj školi. Kasnije sam počela da radim pointless, to je negde možda kraj srednje škole. A dekupažom sam počela da se bavim kad sam otišla u penziju. I gde se osjećate najbolje i kad radite šta? Šta da vam kažem, nekako mi je dekupaž najkreativniji. Da objasnimo šta je dekupaž. Ovako, prvo da kažem da ja dekupaž radim na drvetu, radim na staklu, onda radim na grnčari, ali nemam da pokažem. Dobro, dobro, dobro. Radim na platnu, imam ove futrole za naoče, to je neki veštački materijal. Znači, to je slikanje, crtanje, je li tako? Slikanje.
Pa to je tehnika sa salvetama. Salvetna tehnika. Kako to ide? Salvetna tehnika. Baš mi interesuje. Pa... Jel to vi slikate? Ne, ne. Ja sa salvete uzmem motiv. Aha. To su sve motivi. To. Dobro. Na tegli. Onda ovde vidite ovo. To je isto sa salvete. Precizno se zalepi. Da. Jeste. Evo vidite. I onda ostane. Samo mikrofon da vi uzmete da vas čujemo. Nema nigde nikakav nabav. Evo da pokažemo, Delfina. Tu ima i ogledalce. Ogledalce, ogledalce. Hvala se. A znaš šta se desilo kada sam Kristini pokušao da da mikrofon? Ne. Našoj trećoj gošći. Kristina, sam rekla neka hvala. A Kristina, uzmite mikrofon, morate. A ne, moramo da pohvalimo i Kristinu. Kristina, uzmite mikrofon, molim vas. Morate da ipak kažete nešto. Znam da vam je teško, da je lakše praviti ikone nego pričati sa nama. Lakše. Mnogo su vam lepe ikone i mnogo hvala što ste ih doneli danas da krase naš studio. Hvala i vama. Koliko i dugo radite? Pa radim preko 20 godina. Počela sam da radim pored oca, pošto je on radi u Duborezi. Eto, pored njega malo po malo i sad već preko 20. Možemo da kažemo da je to umetnost, zanat, veština, sve po malo? Sve po malo. I zanat i umetnost. Divno. Oni su vaše, tako? Da. Mnogo lepo izgledaju. Koliko treba da se napravi jedna od njih, na primjer? Evo ovo sa satom, ajde da kažem. Duborez od 15 do 20 dana. 15 do 20 dana? Da. Ikona? Pa isto tako. Duborez je u pitanju, onda treba vremena. Koliko sednete dnevno? Par sati? Pa nije baš par sati. Nego? Ponekad i 12 sati. Opa! Da. Znači, malo te ne pa ceo dan. Da. Divno. Kristina, hvala. Delfina, hvala i vama. Jelena, da se nastavi ova plodna saradnja. I Zlatne niti, uvek dobrodošla u Šarenicu. Hvala vam puno. Ako mi dozvolite, iskoristila bih priliku da u ime dekana fakulteta profesora Draga Cvijanovića, naravno svih studenata i svih kolega, svih zaposlenih, da vam uručim monografiju. Izvolite. Hvala vam. Monografija povodom 10 godina postojanja i rada jedinog državnog fakulteta usko specijalizovanog za hotelijerstvo i turizam koji se nalazi u Vrnjačkoj banji i pripada Univerzitetu u Kragujevcu. Čestita vam ekipa Šarenice. Hvala puno. Takođe, izvolite. Meni mala kesa. Dobro. Jel niste pomešali kese? Nije, nije. Ovo je, draga moja... To je zajednički papir. Ovo je za tebe, u stvari. Ovo je... Dobro. Kad ja ne zaklapam u emisiji, ti rodiš ovo. Dobro. I onda znam da mi reda čupi. Dajte mi reč! Može? Tri, četiri, sad. Frajle! Belo plato, veliš, belo plato.
Jovano Jovake, Jovano Jovake, Jovano Jovake, Jovano Jovake, Jovano Jovake, Jovano Jovake, Jovano Jovake. Što bi ti rekao, gledate Šarenicu u Radio Televizije Srbije. Tako je, ali nešto treba da gledate i drugo, pored Šarenice. Tako je, trebalo bi da odete u pozorište. Tako je. U pozorište Boško Buha i da odgledate Bokeški demol, kažu da je neverovatno. Andrijana Oliverić, Lenka Petrović i Marko Pavlović danas sa nama, večeras na sceni, a ujutru u Šarenici, pa moraju glumci, sve to tako, Andrijana? Nema stajanje. Mada smo mi navikli u pozorištu Boško Buha, pre podne za decu igramo, uveče za odrasle, tako da je nam sasvim normalno. Ovo je za malo stariju decu, znači, ova predstava. Tako je, za stariju decu. Da li si ovoj mlađoj deci otkrila gde dolaze u koju emisiju ili si ostala se iznenade? Ne, nek se iznenade, to je meni okej. A dobro, znak je da si ti već došla ponovo, prema tome možda i Orijanu dana dođe. Prijatni su ljudi, ne brinite. Malo samo onako, nismo popili sve lekova, ali ok, smo tu druga priča. I Snežana i Sedam patuljaka i Snežna kraljica se da razumi veselo ovih dana u Buhi. I je sad nešto malo što kaže Slobodan za ove i malo za veću decu. Tako je, tako je. Pa Bokeški demol, kao što na početku komada i kaže, to je pre svega jedna ljubavna štorija. Zapravo o ljubavi dvoje ljudi u Perastu, malom gradu u Crnoj Gori, i zapravo o celoj toj njihovoj ljubavi, uprko svim preprekama koje stižu, a dešava se u burno vreme 19. veka, kada Francuzi dolaze, pred rat, tako da to je zapravo priča i o, na neki način i o pomirenju, ali i o hrabrosti, plemenitosti i nekim drugim lepim stvarima. Nekim vrlinama, da. Jest. Lenka, ko se ljubi, ko se voli? Dovezala bih se sada na Marka, na Markovu priču. Ovo je zapravo priča i o prijateljstvu, i o ljubavi, i o nekim tako... I o porodici. Da, o porodici. Tako da je bilo interesantno raditi na ovakvom tekstu. Zapravo je tekst meni najveći utisak. Čiji je tekst, hoćemo da kažemo? Stevana Koprivice. Izuzetan tekst i mislim da je čast za nas mlade glumce da pre svega budemo u ovakvoj ekipi i da radimo na ovakvom tekstu. Pa fini su, da ti kažem. Jesu, spremili nije. Uradili smo domać. Deka nam spremila. Ne, divno je. Ova predstava je rađena još pre 20 godina u Crnoj Gori. Isto su bili tandem Karadžić i Koprivica. I sad da kažem, ajde, ovo je neki remake. Ali znam ja da sam to odgledala, nisam još bila ni upisala akademiju u Beogradskom dramskom kad su gostovali. Tad su se zapravo i pojavili mladi Andrija Milošević i Jelena Đokić. Znam da smo mi svi bili opčinjeni tom predstavom i njihovim ulogama i sad je, na primjer, meni velika čast što igram u toj predstavi, a tu ulogu koju ja igram igrala Milena Dravić. A kako se to tako izvrti taj krug. Jeste. I stvarno je jedna divna, onako emotivna predstava o ljubavi mladih ljudi, o ljubavi u porodici, prijateljicama i zapravo ne kriju se emocije što je najbitnije u današnje vreme. Kada nema toga. Pa i plaču, da. Nemoj da pre vremena. Pa nije, pa smo pitali plaču. Ne, ne, jeste, malo se i plače, ali dobro. Malo se smije, malo se plače. Dobro i to ljubi, da. Život. Tako je. Pa tako nekako, da. Ljudi, šta još radite? Predstave, serije? Jesmemo samo da kažemo da će biti u januaru. E, tako je, da. Da, pa večeras je igranje, međutim, ono je rasprodato, ali možemo da najavimo za januar 12. 24. i 28. sada. To možete da proverite i na Buhinom sajtu i na repertoaru. Tako da vas očekujem. I da rezervišete karte što pre, jer je stvarno ovo sad, ove dve reprize što su bile, baš su rasprodate odmah. Odmah, tako da... Uželeli se ljudi. Uželeli se ljudi pozorišta. Jeste. Pretpostavljamo kao i vi. Tako je. Kako ne, pa da, ali mi smo nekako, u tome smo i pored svih ovih nedaća što nas je skolilo, i dalje smo bili vezani za pozorište, ali ja mislim da stvarno ljudima više nego ikada treba pozorište posle ovakve pauze. E, baš tako. E sad, gde možemo još da vas gledamo? Tebe u Plavoj ptici, ali ovako, pozorište serije. Pa pozorište Boško Buha, koja je matična kuća, Zvezdara teatar, Madalenijanum, svuda pomalo. Lenka, izvolite. Pozorište takođe sada u Buhi. Imam tu jedinstvenu priliku da igram u Buhi u kojoj sam i odrasla, gledala predstave. A igram u Jugoslovenskom dramskom pozorištu Beogradsku trilogiju na maloj sceni, studio, sa kolegama iz Novog Sada. U režiji Ivana, Vanja, Alača, tako da
dođite, mi obožavamo tu predstavu. Pravac pozori šta? Tako je, sva. Mene možete gledati pored Bokiškog demola u dečjim predstavama Snežana i sedam patuljaka. Takođe Buha. Takođe Buha, Mačur u čizmama i druge. A što se tiče, da kažem, nekog serijskog programa, možete kod... Sad upravo se emituje serija U zagrljaju crne ruke. Raša Andrić je svojevrsni nastavak Crnog gruje na televiziji Nova S. Lepo. Ljudi, mnogo vam hvala. Srećni vam praznici i sve ovo što nam stiže. I uvek ste dobrodošli u Šarenici, naravno. I nas možete gledati svake subote, nedelje od 9 do 11 na prvom programu. E, baš tako. Muzika, može. Nevena Stojanović, još jednom za vas. Naša draga Milica Bačić stigla do nas. Ja ne znam, ne verujem, ali verujem. Zašto ne, Milice? Milice, ti si? Ne znam. Mi Milice. Ne znam. Ovo je naša koleginica koju ste gledali već u emisiji, koju je Milica ili pomogla. Pa koliko si lepa. Hvala te što ođe. Uvijek si lepa, ali nekako šljokice, pa sad imaš baš novogodišnji luk. Sad je baš onako posebno i novogodišnje i praznično, baš kako nam i ove emisije izgledaju. Jesi zadovoljna? Ja sam prezadovoljna. E pa to. Nikad nisam ovo liko sijala. Gospođi Cilić, jeste vi zadovoljni vašim radom? Da, jesu. Onako baš kako sam htjela. Sam je našminkala nudu, onako usne, malo šljokica i to je to. Hoćeš skidati šminku? Ne. Do nove godine, srpske nove godine, Božića... Do srpske nove godine. Do srpske nove godine. Lepo, lepo, lepo. Stavila mi je fiksator tako da će da stoji. Šta je to? Slobodno diši. To ide na kraju šminke. Da stoji što duže. Da, da, da.
Aha. Vidiš, to mogu ja da koristim. Mico, još jednom da pozovemo gledalce. Evo, ima još nekoliko sati do 18 večeras traje maraton. Jeste, tako je. Do 6 sati u stvari traje. Doći će, da kažem, šminkjeri naši poznati, asistenti. Koliko, izvini? Čini mi se 3. A koliko ukupno šminkjera? Šta ako vam dođe 200, 300, 500 hiljada ljudi? Pa, radit će do ponedeljka. Da, da. Produžit ćemo, da kažem, do utorka, ponedeljka. Znači, svi će biti našminkani generalno? Pa da, da, da. Odlično. Oni koji ne budu stigli, može doći kod nas u radnju da ih našminkamo, da loči usne ili ceo ten. Tako da, svi će da sačekaju svoj red. Mogu, bit će to brzo šminkanje, mogu ja sa onom jednom četkom da na brzinu samo završi. Ti si spremna za priloge u Šarenici, za nove priče u narednoj godini? Spremna. Sada ćemo malo da se odmorimo. Par dana samo, onda nastavljamo, tu su i gosti i spremamo interesantne i goste, a i priloge, tako da jedno možemo da kažemo da ljudi ostanu u Šarenici. E pa nego šta. Mnogo vam hvala, drage Milice. Hvala puno, videli smo na kraju. Ulepšale ste danas emisiju. Njih 3 frajle i 1 frajler. U nastavku. Tvoja sam i baš želim da ti kažem, evo ovde tu pred svima, ma daj da ljubimo se danima. Tvoja sam i bit ću onaj plamen dušo, kada dođe zima, goreću po tvojim prstima. I... Hvala. Kako su mi se šuli? Veći nos je. Odzad ti tebi ideja da ti imaš veliki nos? Ja imam. Vidi ovo liki. Ovo je izgleda profil kraja Šarenice. Pa kako? Pa veći nos, kažem ti. Hvala ti. Da mraz, znaš, da sam upisao. Jesi? Jesi. Smeš da kažeš šta je ili ne? Smijem, ja sam upisao, dragi Deda Mraze, bio sam dobar cijele ove godine, da li bi Anđelka mogla dođe u Šarenici? Pa ja vidim Irvas i me vozi, reku, što li Irvas i gde je taksi? E, onaj sa velikim nosom, Rudolf, on je stranje. To je pijanac opasan, moraš da voziš računa kako moto krivine. Znaš, u me se ispadni sanki, ja sam ispao, ali na glavu sam pao srećom. U tvom slučaju to u redu, ja na nosi, u mom slučaju isto to u redu. A odakle ti ideja da ti imaš veliki nos? Ko ti je to rekao? Pa kad sam bila mala, tako nekako. Ma zlikom. Ma lažu. Zlikom. Ja te u oči gledam, ne gledam to nos da znaš. Pa dobro nam došla, draga. Ako moraš, ajde. Ne moraš, neka. Ja ću zamišljati da si ovde pored mene. Ovo je novi zajednički projekat. Ovo je zajednički projekat. Lepotica i zver. Ovo je lepotica i zver. Može. Ne, tačno si rekao onako. Ja stvarno mislim, to sam skoro nekom pričala, kad bi neko me terao da objasnim sebe kao da fotorobota nacrta, ja bi vratno kad bi pogledala bio bi neki Quasimodo, znaš. Ja ne crtam to, ja im dam sliku Đorđa Klunija i kažem... Izvolite. Pa da. A ne Jovana Memedovića, to od toga si... Nije, to mi je... Ko je taj? Pa Jovan Đorđ, to je to. A, mlađi brat peče, da, simpatično dečko. Ovaj, kako si? Jeste si ispričali? Možemo sada... Pa nismo nikada, ali to je i čar u tome. Izvinite, draga publiko. Izvoli, slobno. Sad ja kažem šta me snađe. Kaži šta me snađe. Jesi dobro? Jesam, evo, tradicionalno u Šarenici. Tradicionalno pratimo godinu. Svaki godinu i po dana, ovih meseci i po dana. Svaki meseci i po dana, eto, mene kod vas. Nije, pa dugo nisi bila. Dugo, stvarno, 2 meseca je prošlo. Možda 3. Više, znam ja da me nazvam, imam deal. Svaka 2 meseca, ali sad je okasnio. Imamo, što se kaže, i novoga i staroga. Ajmo prvo ono što je obeležilo ovu godinu. To svakako jeste jedini izlaz. To je negde bljesnulo. Na profesionalnom planu. Mogu da se pohvalim, tako je. Da, jeste obeležila ta filmska premijera, onda i uspešno emitovanje serije ovde, kod vas, odnosno kod nas svih na RTS-u. Meni je onako bilo to prvo uzbudljivo. Imala sam naravno frku kako ću da prihvate. Vidim da je prošlo okej. Tako da, eto, zadovoljna.
I to je ono bilo pitanje, navikli smo na tebe u nekim drugim ulogama, navikli smo na tebe komedija, smeh, kad ono... Ono, vidi ovu malu što se umusila. Vidi mala, ali glumi. I ona zna i drugu ulogu da igra, ne samo da pravi šou. Da. Je bio izazov? Jeste, stvarno. Izazov veliki, veliki zadatak. I ja sama nisam to. Ove, bila nam je Lenka, vama malo pre i ovi divni glumci. I kod nas je stalno neko pojačanje sad u novoj sezoni. Upravo smo završili tu treću, odnosno završavamo ovih dana. A od februara nastavljamo nove epizode da snimamo i uzbudljivo je i predivno sa tom magičnom Olgom Odanović, stvarno i naravno svim ostalim glumcima. I snimam još jednu novu seriju. Dobro. Moram da se pohvalim koja će takođe biti ovde kod vas. Češ biti možda voditeljka? Da. Ja, zamisli. Da, bit ću voditeljka. Vodiš Lenicu sledeće nedelje ili? To iznadit ćemo te jednog dana. Nisam me stane, mjesto mene sam. Pa ti jesi lav, ali ovo je jedan drugi lav, ili da? Ovo je jedan drugi lav, da. Kakav lav? Strašno lav. Strašno lav. Strašno divan lav. U šetnji sa lavom? Jesi. Da. Da, da. Snimamo tu novu seriju po tekstu Andreja Šepetkovskog, glumca, koji je napisao fenomenalno taj tekst. Andrija Kuzmanović, a Andrej Šepetkovski i ja igramo glavne uloge. Zapravo se počelo na snimanju prošlogodišnjeg, novogodišnjeg programa. To su oni skečevi bili, jel' tako? Tako je, da. Tu smo se nekako spojili i produkcija i reditelj Filip Čolović, koga znate iz serije Kamionđije, tako je, i mnogih drugih programa, između ostalog i tog novogodišnjeg. To je bio i Andrej Šepetkovski i ja. I onda smo, ja nisam ni znala da oni sve to kuvaju, ali su mi u jednom momentu javili i tako sam strašno uzbuđena i mnogo se radujem tom snimanju, mnogo mi je lepo na tom setu. Uživam sa Andrejom Kuzmanovićem, predivan glumac. Ma nemoguće. Kakav ljudi glumac, vi nemate pojma. Predivan, stvarno. Na tom snimanju nove godine, znači sve je krenulo odatle. Sve je krenulo odatle. A bio sam i ja na snimanju te nove godine, ali ništa. Ne, ti si bio u nekom drugom studiju. Jesam. Da. Pogrešio si studiju, promašio si vrata. U nekom drugom kavezu. I otišao si negde dalje. Bez lava. Moram da priznam, s obzirom da sam ušla u ovu 2021. kroz RTS vrata. Tako je, i sad izlaziš. Oću da kažem, sad kad ovako sumiram utiske, baš mi je bila nekako ta godina značajna. I lepa. Je li to poruka za kraj i da i našim gledalcima bude takva sljedeća? Da vam poželim stvarno da i vi vodite računa i brinete jedni o drugima i svi da brinemo jedni o drugima, da brinemo ovoj našoj planeti, da se smijemo, da se radujemo i da se nekako vrati u normalu ili makar u tu novu, ali radosniju i lepšu. E, baš tako. Imam i ja neku želju. Kaži, ajde, evo da ti ostvarim. Kad smo tu već. Dobro. Da završim i ovu emisiju. Ne, pa zašto? Čekamo tvoje želje. Ne, pa to ću da šapnem samo. Mnogo ti hvala. Hvala ti puno što si bila. Ljubimo te. Nemoj da pitaš mnogo za želje. Mi smo na kraju. I ne vidimo se sljedećeg vikenda. Već. Vidimo se 31. u petak da zajedno ispratimo ovu godinu. A za kraj ove nedelje folklorni ansambl Sveti Đorđe i još jedan veliki aplauz za njih idu u Dubaji da predstavljaju Srbiju na svetskoj izložbi. 31. možete da zamislite i novogodišnje želje. Može. On je neke već zamislio. Doviđenja.